Pirotu danas dodeljujemo 11 bicikala. Fondacija je kroz ovaj, kroz ovu akciju u suštini želi da podrži decu koje su iz socijalno ugroženih opština, a koje im pored teških uslova života i svega što ih svakodnevno ometa u nekom normalnom razvoju i životu, ipak postižu dobre uspehe u školi. Znači ovom našom akcijom želimo da im pokažemo da smo to prepoznali i podržali. Takođe, vizija fondacije kao takve jeste da podrži sportske aktivnosti i samim tim, pošto u petak počne uskršnji raspust, nadamo se da će ova dodela bicikla njima omogućiti da se lepo provedu i zabave sa biciklima koje će dobiti.